Tandem Skok Beograd u akciji 22. aprila 2018. godina. Tandem instruktor Darko i moj drug Vlada. Vlada, dobro mi došao. Dobro mi došao. Želja za skokom tvoja. Moja. Nismo samo govorili. Jedva, drugi put, baki. Ok. Da pozdravimo nekoga. Evo, rodila si idiota, ej. Ništa, mi se vidimo ali on. Pozdrav za majku. Ćao. Ćao. Sata jahanje, kasnim na čas. Šta imaš da poručiš ljudima što oni su probali? Što pre da probaju. Okay. I da se osam ostale. Tandem Skok Beograd u akciji 22. aprila 2018. Darko i... Vlada. Još jedni preživjeli. Tako je. Vidimo se, ćao. Ćao. Može da ustaviti.